Sve takmičare je pozdravio predsednik društva Tibiskus Vasile Barbu, nakon čega su deca pred samo takmičenje po dvorištu rumunske kuće tražila skriveno blago. Ovogodišnji srećni nalazač je Steva Mihajlov. 21. put po redu dečija uzdinska tucijada okupila je preko 100 takmičara. Najmasovniji odziv bio je u kategoriji kokošija jaja, u kojoj se takmičilo 64 dece. Najjače jaje imala je Anastasija Oavđe. U kategoriji pačija jaja takmičilo se 32 takmičara, a najjače jaje imala je Melisa Jonašku. Treća kategorija, gušćija jaja, okupila je ukupno 38 takmičara, a pobednik je Bogdan Todor Vinka, dok su se u kategoriji ćureća jaja takmičili 12 učenika, a pobednik je Loreana Balan. Kategorija jaja od morke je okupila 25 takmičara, a najjače jaje je imao Daniel Jankov. Imala sam samo od kokoške. I samo s jednog sam pobedila. Zabava. Nije, samo je važno da se učestvuje. Da, da se učestvuje. A ne da se pobedi. Osam omladinaca su se takmičili u bacanju kamena s ramena. Pobednik devetog bacanja je Igor Ikonar, a na drugo mesto plasirao se Pera Matinov. Pavel Balan, koji je osvojio treće mesto, istakao je da je cilj manifestacije čuvanje od zaborava ove nekada omiljene uskršnje tradicije. Ono što je najbitnije jeste druženje i uzdruženje da obeležimo ovaj uskršni praznik. Sigurno rezultat je u drugom planu. Došli smo tu radosni, puno volje da bi održali višegodišnju tradiciju koje ovo društvo organizuje. Važno je da se učestvuje i ono druženje posle, ostaće to svima u lepom sećanju.